Ćao svima, evo nas u još jednom klipu. Dakle, posle duže vremena, znači počeo sam da snimam klipove na 15 dana, ali nažalost takva situacija trenutno, nemam nešto puno vremena za YouTube, a nažalost ni za zaradu na internetu, znači bukvalno samo ulazim u ove sajtove redovno kada mi vreme to dozvoli i to je to, ali u narednom periodu se nadam da ću imati više slobodnog vremena, pa ću se potruditi da nađem još neki dobar sajt za zaradu, jer su neki sajtovi jeli u međuvremenu otpali. Znači, eto ovom prilikom da kažem da je Kriptoskop zvanično propao, uslovno rečeno propao, nije propao, nego je jednostavno vlasnik pobegao sa našim parama. Znači, da li je neko od vas ili da li sam ja ubacio pare iz džepa ili sam zaradio to, a nisam podigao, to je sve jedno, znači, nadam se da će se nekad barem stati na put time, pa tako i za te, da kažem, neke manje cifre. Mislim, manje cifre, uzeo je on lepe pare, verovatno, da li možda od mene $30, od nekog dolara, od 3-5 dolara, to se skupilo, znači. Tako da se nadam da će se nekad stati tome na put, jer kad budu 10 ljudi na svetu kaznili za to i kad budu počeli da kažnjavaju za takve stvari, za takve prevare, neće nekome pasti na pamet da napravi sajt za zaradu, čisto da bi iskoristio ljudi i eto, da bi zaradio nešto za sebe. Tako da, ja ću vam danas pokazati neke isplate sa Faucet Gamers sajta i sa Simple Beatsa, tako da za sad sam najzadovoljniji sa Simple Beatsom, isplaćuje redovno i lepa je zarada, znači objasnio sam u prethodnim klipovima, kačit ću u gornjem desnom uglu prethodne klipove, a pre nego što vam pokažem zaradu, da pitam nekog ako slučajno ima neki sajt koji bi želeo ja da pogledam, znači i zbog mene i zbog vas, znači da proverim ja preko nekih mojih izvora da li je taj sajt ok i da zajedno zarađujemo na njemu, a kažem, ja ću se potruditi da nađem, znači, neki nov sajt. Svakako, ako neko ima neki nov sajt za koji ja, na primjer, nisam čuo, slobodno može da ostavi u komentaru, da piše na Discord kanal ili da mi piše na mail adresu. Da vidimo, zadnja isplata, evo, što se tiče Kriptoskopa je bila 26. decembra, to je nebitno. Što se tiče Faucet Gamersa je bila 24. januara, to jest danas. Ja sam juče zatražio tu isplatu i odmah sam je danas dobio. I kupio sam, znači, nov brod. Kupio sam brod od, čini mi se, 50.000. Ne, od 100.000 sam kupio brod i imao sam još 30.000 preko da ga unapredim na level 3, tako, to je to. Tako da nastavljam se zaradom na ovom sajtu, a vidjet ću ako budem našao još neki od načina na koji može da se zarađuje na ovom sajtu. Znači, ovdje je pretežno pasivna zarada, a bukvalno, znači, samo se trudite da radite što više offer wallova, taskova, da skupljate game tokene i da te game tokene posle ulažete u brodove koji vam donose svakodnevnu pasivnu zaradu, a koji vam na kraju donose game tokene, gold, pardon, coine, koje posle podižete za pravi novac. Mislim, naravno možete i game tokene prebaciti, ali kako god. A druga stvar je, to se ne vidi na recent Faucet transactions, to se vidi na history. Znači, zadnje podizanje je bilo, evo koliko imam već do sad, ovo je treći put. Znači, evo vidimo, zadnja transakcija je 21. januara, 10,8 Dogecoina, to je sa Simple Beatsa. Idemo na transakcije, ne, nego na withdraw, evo ga, znači zadnji withdraw je bio 21. ali je legal 21. tako da nema laže, nema prevare, sajt stvarno isplaćuje. Ja isplaćujem u Dogecoinu zato što je najmanji, mislim, dobro, nije najmanji minimum samo za Doge, za Dashcoin, Bitcoin Cash, za sve je manje nego za Bitcoin je najviše mora da se skupi minimum, znači 70.000, tako da
Eto, ja sam rešio na Dogecoin to da prebacujem i ukupno trenutno imam 10,31 dolar na Faucet Payu. Sad, da li ću to negdje uložiti ili neću, ne znam, vidjet ću. Imam dosta hardvera, evo, da pokupim ovo, imam stvarno dosta hardvera, dosta sam kupio. Sad ćemo pokazati. Znači, imam, evo vidite ovdje da vam ne čitam, mislim, imam još ovdje, znači, otprilike šta je najbitnije? Najbitnije je da vidite koliko zarađujem dnevno. Daily income je 866,25 ovih bound tokena. Tako da, otprilike, ako ne zarađujem ništa više na nekih 11-12 dana, imam ovdje pasivno dolar. E sad, reći ćete, malo je 3 dolara mjesečno, ali to je skroz pasivno. Tako da, jeli, nije loše. Budžim mining. Ne zaboravite da kliknete na Your Block Log i da kupite, znači, ove nagrade. I ne zaboravite što se tiče mining funda, također da odete na previous rounds i da pokupite nagrade, a to su lepe nagrade, znači oko 600-700 bound tokena dobijete. Znači to zavisi sve od toga što radite na sajtu. Tako da, u principu, to je to, nemam nešto mnogo da pričam dalje. Nadam se iskreno da ću imati u narednom periodu više vremena, a najviše od svega se nadam da ću naći neki sajt koji je stvarno dobar i koji ću moći da snimim i da kažem, evo ovaj sajt je dobar, na njemu možete da zarađujete, a ne da bude kao sa kriptoskopom. Mislim, znate i sami da ja nisam vlasnik nijednog ovog sajta i da samo pričam jednostavno svoje mišljenje. Jednostavno, bilo koji od ovih sajtova može bilo šta da se desi sa njima. Evo sad ove sekunde da osvežim možda piše samo not found i kraj, znači tako da, ali se nadamo da do toga neće doći. Tako da, što se tiče Krida, vidjet ću, morat ću snimiti klip za dan, dva, čisto da vidimo šta se tu dešava, možda i na ostalim sajtovima. Sad da vidim sekundu. Mislim da treba da skupim još 5 dolara kako bi mogao da povučem na jednom sajtu, to sam vam obećao, još nisam skupio, nisam nešto ni ulazio iskreno, ali ću se potruditi, nadam se za 10 dana ću moći da povučem tih 5 dolara, pa da vidimo ako legne, onda nastavljamo sa zaradom i trudimo se da zarađujemo još na više načina, ako ne, onda ništa. To je to što se tiče ovog klipa, ako imate neke pitanja, slobodno ostavite u komentaru, lajkajte video, šerite, subscribe na moj kanal i to je to.